Fudbaleri Srbije Nikola Milenković i Marko Grujić složili su se da je selekcija Srbije mogla da uradi više na svetskom prvenstvu u Kataru. Skoro da su toplu vodu izmislili. Ali da to ostavlja iza sebe i okreću se kvalifikacijama za evropsko prvenstvo. Gledamo nas, nemamo strah, sve respektujemo, ali verujemo u sebe i kvalitet koji imamo. Za nas je motiv više da budemo generacija koja će posle 24 godine da ostvari plasman na jedno veliko i važno takmičenje, dodao je Milenković, ja bih dodao i prvi put Srbija da igra na takmičenje. A Marko Grujić je rekao, ako dozvoliš, sada smo na novom početku, željni i motivisani da uspemo u novom cilju i ostvarimo plasman na evropsko prvenstvo. Nemamo straha od rivala, igrali smo i protiv jačih selekcija, pa smo uspevali da pronađemo put do uspeha. Sve poštujemo, ali znamo koliko možemo i šta želimo, rekao je Grujić. O putu Srbije ka Nemačkoj, naš gost, proslavljeni fudbaler Partizana, Dževad Prekazi. Dobar dan, dobro nam došao. Bolje vas našao. Evo, Milorad, Prekazi, kralj, ajde, citata, sve, samo citira. Ajde, prvo da nam ocenite sinoćnu utakmicu, najkraće. Najkraće? Pa što se mene tiče, to što sam vidio, to je bio jedan jako dobar trening za reprezentaciju Srbije. I bez da su se toliko umorili, znajući ko je bio protivnik, tako da, naravno, selektor Stojković, pošto skoro sve igrače poznaje odlično, sem evo, novog igrača koji nam je došao. Ovog iz Amerike? Da. Jovelić? Ne, Jovelić, da, on je igrao za Zvezdu, on je 99 godina, ja znam. On je poznat, Milorad. Pa dobro, ali nije odavno u Zvezdu. Iz Udineze, gde sam ga ja sad prvi put vidio, sinoć, sad par stvari koje je uradio, baš sam iznenađen. Pozitivno? Ne da je pozitivno, nego više nego pozitivno. Opasan, za moj ukus futbola baš je okej. Tako da ova utakmica nije nešto, bitno je bilo da se krene u kvalifikaciju sa pobedom, a ne treba da zaboravimo da mi u grupi imamo Crnu Goru, imamo Bugarsku, imamo i Mađarsku, koju smatram da je ona najozbiljniji kandidat, koja može nam, mislim, bit će nam teško sa njima. Tako da, ubeđen sam da bez toliko mnogo truda da te Srbija da ide na evropsko prvenstvo. A jel nam ne odgovara ovo što je Crna Gora pobedila Bugarsku u gostima? Ja sa ti priča uvijek išto vam dalje, da li odgovara, ne odgovara, pa šta mi ime da gledamo druge ko šta radi? Gledamo sebe. Uvijek je to trebalo gledati ispred sebe i u svoje dvorište. Mislim, ne treba zaboraviti da smo bili fenomenalnim kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo, gde smo imali jednog Portugala, možete zamisliti, i da smo ih pobedili na njihovom bunje, što se kaže, i da smo otišli direktno. E sad, šta je se zbivalo na svjetskom prvenstvu tamo, eto, ja ne znam. Da li misliš? Ne znaš, ali imaš svoje mišljenje. Mišljenje imam da je Srbija trebala i tekako mnogo, mnogo da dogura. Mislio sam možda čak i do polufinala, možda i finala. Jer, gledajući kako su igrali te kvalifikacije, ja nisam vidio neke ekipe koje su igrali tako dobro kao što je igrala Srbija. Naravno, ja sam pored Srbije navio za Argentinu, koji je i postao porak, bio sam naš gost. Bio si naš gost i rekao si. Zato što sa Slobodanom Marovićem. Argentinci je jedna jedina zemlja koju ja gledam, koji igraju fudbal. Otkrio si na tada da gledaš njihovo prvenstvo. Naravno, i gledam njihovo prvenstvo, ali zamislite vi u zemlji gde korupcija neviđena, na svakom koraku, a u futbolu nema šanse. Tamo tu su jedino pošteni. Naravno, svaki ima svoj klub, svako voli svoj klub. To im je nešto iznad života. Kažem da je Mađarska najozbiljniji. Da, Mađarska je najozbiljniji. A šta misliš o Crnoj Gori? Pa gledao sam ja i protiv Bugara prvo polovreme. Pa ništa je posebno. Pa ne, Crna Gora izuzev za mene jedan igrač. Dobro, iz one šanse mora se da gol. Pa dobro, to fudbal je to. Tako da može se desiti, ali jednog imaju baš van serijskog igrača, a to je kapitan koji u Atletiku u Madridu igra. Već dugi niz godina. Igraju u Manchester City, tako da Savić. Ne vidim neke
bojazni da mogu nešto da nam urade. Mislim, nema i tog igrača, tog tipa igrača koji može, kao što su nekada imali, ali mi imamo na svakom mestu. Tako da ja, juče, gledajući naravno Portugalsku ligu i Porto i Grujića koji me bukvalno fascinira kako igra u Portu. Ali tamo sve znalci. Tako da sam uključio sa znalcima, a on, ja ga mnogo volim koji igrač, je fantastičan igrač. Tako da, evo da ne nabrajem drugi, pošto on nije igrao, jedini koji nije igrao na svetskom prvenstvu od početka, gde sam ja smatram, naravno, ja kao navijač i ko, eto, ko znam futbol, da bi on igrao kod mene uvek. Dobro. Ide ponedeljak, ide Crna Gora, utakmica sa Crnom Gorom. Da. Kakve su nam tu šanse, hoće biti druga taktika, hoće biti drugi sastav, hoće li biti neko novo iznenađenje, šta misliš? Pa ja ne verujem, zato što je mnogo ozbiljno. Da bi išli na evropsko prvenstvo. A nećemo igrati na 0-0? Ja u to ne verujem, zato što mi to ne umemo da igramo. Dobro. Mislim, igrače koji ima Stojković, su za ofanzivni futbol. Ma naravno, on i to radi. Imao sam prilike da i posmatram na trenzu dok sam i bio pomoćnik Zvonku Živkoviću u mlade repstaciji. X puta smo imali treninge skoro u isto vreme, pa smo gledali, pa pričali, naravno, Bože moj, da prvo ne uzima ni takve igrače, a iskreno da kažem, ja mi nemamo tako dobru defanzivu. Ali... Sigurno sam, izvinjavam se, sigurno sam da ova trojka... Jedan od te trojke protiv... Mislim da će Milenković igrati u odbrani. A kad se podsjetimo Katara, mi smo tamo, kako da kažem, propali, što bi rekli Crnogorci. Baš zbog toga što nismo znali da igramo malo zatvorenije. Srljali smo u dve utakmice i primali olako golove. Ne mislim da je to to. Taj psihološki moment koji, ne samo uopšte u kvalifikacijama, ta atmosfera koja je bila tamo nije postojala. Zato sam malo pre rekao, ne znam šta se ispod se dešavalo tamo, tako da ne znam, jer igrati tako po meni fantastično sve kvalifikacije sa svim protivnicima i na kraju krajeva mi smo odlučili utakmicu protiv Portugala, gurnuli njih da igraju baraža, a mi smo otišli direktno na njihovom terenu. Tako da, tu su bile dve slike. Mogu smo golova primili. A dobro, pusti Katar. Katar bio, prošao. Primati i davati nije isto. Jeste, primali smo, ali govorim... Treba dati uvek jedan više. Naravno, Pix je uvek igra na to. A mi smo uspevali da uvek... Da primimo jedan više. Jeste, ali to je ta priprema psihološka koja je najbitnija u svemu tome. Da li se slažeš u mišljenju javnosti da bi bukvalno sramota sad za srpski futbol bilo da ne prođemo ovu grupu? Mislim, za mene to bi bilo dno dna. Dno dna? Dno dna. Pa pogledajte repstaciju. Ovo i kojima smo u grupi. Ajde, uzimam. Mađari, mi, Bugarska, Crna Gora i sinoćni protivnik. Pa nije slučajno Džajić kao predsjednik Fudbalskog saveza stavio da mu je to prioritet, plasman na evropsko prvenstvo. Pa idu dvoje. Pa idu dvoje, pa zato ti kažem... Mislim da je prioritet... Lepo kaže čovjek, dno dna bi bilo. Da, prioritet, zna se šta je prioritet. Prioritet je na čelu sa selektorom i igrači. Dobro. E, posle tog debakla u Kataru, da li će moći i imati snage da ih priprema isto tako kao što su bile kvalifikacije naše za svetsko prvenstvo. A što misliš da ne bi mogao? Pa, psihološki. Nije to jedan igrač, koliko igrača ima. Tako da, ali mislim da će da uspe, pošto ga znaju još bolje sada, da ne vidim nijedan jedini razlog da bi neko mogao da otkaže. Ili da ne pruža maksimum. Tako da, tu se sve zna. Selektor je ostao isti. Jeste. A ne ulazimo sada, te mučimo sa pitanjem je li trebao ili nije, nebitno je. Ostoje, takve su odluke donete, ali ima sad jedna nova činjenica, a to je novi predsjednik Fudbalskog saveza. Da. Kako ti je izgledala borba između Vidića i Džajića i misliš li da Džajić može da stabilizuje uslovno rečeno situaciju? Pa znate šta, ja naravno da sam bio za Vidića,
svo poštovanje i sve, ne od, uopšte, cao moj život karijere futbolske, Dragan Đajz, zna sam, mislim, ne treba trošiti reči. Ali uvijek postoji ona stara postavica, na mlađima sve to ostaje. Dobro. Jer ne treba da zaboravim da i vidit će jedno svetsko ime. Jer ne može se biti kapiten u Manchester Unitedu, u eri gde su gazili sve pred sobom, kod sera Alessa Fergusona. Tako je. Tako poštovanje, tako sve. I on verovatno sa svojim ekipom koju je imao i njegova želja je bila nešto drugo da se uradi u fudbalu u Srbiji. Što naravno da sam pozdravljao i pozdravljam i s jedne strane žao mi što nije on bio. Što nije predsednik Fudbalske savjeze. Ali Bože, dobro, on je rekao da još nije vreme, ali da neće odustati. On je rekao da još nije vreme, a da neće odustati. Pa ne, baš je rekao, u neku ruku je rekao šta je rekao. Ali Džajić je tu, volja onih koji odlučuju njih 80 i ne znam koliko. Da. Navodno njih 80, ali oni su glasali. I da li je to što imamo predsednika Fudbalskog saveza, a nismo ga imali u Kataru, ipak neka pozitivna činjenica pred ove kvalifikacije. Pa naravno, mi smo već skoro dve godine bez predsednika bili. Ja ne znam kako to je, pre svega, pošto postoji zakon i UEFA i FIFA, da moraš da imaš predsednika. Ja te zavrzlame nemam pojma, naravno da je, mislim, za mene bilo sramota da imaš reprezentaciju, a nemaš predsednika. E sad, VD, mede, to što ima. Druga stvar, kod Vidića, skoro 90% sve mlađi ljudi. Jeste. Tako da, neko bi rekao, neiskusni. Ma ne, to neiskusni. Imaš ime ispred, to ime vodi. A Nemanja Vidić ima veliko ime. Dobro, da privodimo kraju, kaži nam koliko je značajno što će i Zvezda i Partizan praktično ove godine učestvovati u Ligi šampiona, je tako? Ne. Dva naša kluba. Zvezda da, ali za Partizan... Pa nisi siguran? Polako, ko će biti prvo drugi. Ide na kvalifikacije. Pa verovatno će biti prvo. Ne znam, verujte mi, to ja ne pratim. To ne pratim. Ide na kvalifikacije, ne znam, nemam pojma. Pa sve saberete, oduzmite, sve se vrte oko novca. Sve se vrte. Sad Fudbalski savez ima dosta novca, prema tome došao novi čovjek, prema tome ako se kvalifikujemo... Svaki problem. Pa kao što je, eto, Zvezda se ide direktno u Ligu šampiona, oko, ne znam ja, kažu 20 nešto milijona direktno, samo za učešće u Ligi šampiona. Tako je. Pa ja sam, moram kad sam gostovao kod vas, rekao sam, pa da li je moguće, to je presedan za mene, da u novembru, oktobar, novembru se igra svetsko prvenstvo. Dobro. Pa ko je teo da pere te pare? Dobro, zahvaljujemo ti Balekazi i ovoga puta. Molim. Hvala, zahvaljujemo, jeste, zahvaljujemo na gledanju.